Ja sam zvao povodom oglasa. Da, Vi prodajete parket. da, izvolite. Je li to Orahov parket? Ne Orahov, nego Bukov parket. Bukov parket. Da. Se to prodaje na kilu ili na komade? Ne, nego na kvadratni metar. Na kvadratni metar. Pa možete mi samo reći cijenu kvadratnog metra? Kvadratni metar je 15 maraka. A koliko su onda 4 kvadratna metra i 1/3 od drugog kvadrata? Pa ja ne znam da vam pravo kažem kako to ide. Mene je tolika soba, 1/3 prepolovljena soba. To ide po balama. Po balama? Bala je 0,91. Jedna bala. Jeste. A koliko? Trebalo, ja mislim, 5 bala. Koliko rekao ste? Ja rekao 5 bala mi trebala, ja mislim. 4 metra i 1/3 od drugog. 4 kvadratna metra. 1/3 od 5 metra. Pa ne znam, to bi trebalo onda 5 ovih bala, ne znam. To bi trebali parketara da vam on to dužina puta širina pomnoži koliko je kvadrature, koliko izađe. Ali da vam kažem, ja to ne stavljam na pato, znate. Nego? Nego na plafon. Idi u pičku materinu.